Dobar dan i dobrodošli u moj novi video ili temu haul. Ovo su neki novi video i što se mene tiče, nisam do prošlog puta to radila. Sada idemo nešto novo na mom kanalu. Znači, temu, novi proizvodi, nove džidžamidže koje sam ja pokupovala. Počet ćemo prvo od ženskih stvarčica, a to su znači fenomenalne štipaljke koje su odličnog kvaliteta. Ima ih 4 u kompletu. Jedna je ovakva na mojoj kosi i ćerka mi je ćapila crnu. Preporuke naravno. Onda imaju imam 4 ove šnale koje ja nisam neki ljubitelj, ali ćerka ih obožava. Njih 4 su koštali nepunih 200 dinara. Znači, opet sam uhvatila neki popust. Inače, na moru sam isto ovakvu platila 3 evra. Znači, to je 360 dinara, što je previše za jednu šnalu ovakvog. To nije neki specijalan kvalitet, mnogo su bolje. Mnogo su bolje ove šnale. Zatim, za zalizivanje i tapiranje češljići i ove četkice, za fino zalizivanje, ono kad se devojke skroz podignu kosu, zaližu, nalakiraju, to je 58-60 dinara, nisam sigurna, ali to je nešto smiješno. E, ovo je Schwarzkopf puder za volumen za kosu. Malo je minijaturno pakovanje, 100 dinara, nisam ga isprobavala, ali sam probala kod moje frizerke, isto je imala Schwarzkopf, samo što je neka druga boja, nebitno, čisto da ga imam, zatrebat će. E, ovo su elegantne gumice, fine, različiti boja, njih 4 tipa koštaju 50 dinara, tako nešto. Elegantne su, fine, za malo lepše izlaske. Zatim sam kupila, samo da otvorim, Labello ili kako bih rekla, sjaj za usne ili već šta ode čep. Fino je, kremasto je, ja sam to isprobala, ja sam izotvarala sve ove pakete, jako sam zadovoljna s ovim, zadržava se jako jednako kremasto, nisam očekivala. Ovo je maskara koja je totalno show. Ja sam se frapirala koliko je četkica mala. Četkica se apsolutno ne vidi. Ali zato, pogledajte, ja nemam apsolutno šminku. Ja ne znam, tipa 150 dinara. Još ja sad i ne znam to da namestim, jer ja gledam u kameru, znači nema nikakve veze s ovim. Pogledajte. Inače je vodootporno, što znači da ovi nas u kozmetičkim radnjama deru. Da. Ja nikada nisam, evo vidite. Repačica je super, još što to nije ok razmazano, mislim, ja i ne kažem, ne gledam u gledalo, pa nemam pojma, ali sam jako zadovoljna, ja sam to isprobala. Baš sam zadovoljna. 5 pari minđuša, s tim što su jedne minđuše zelene, smaragdno zelene na meni, fenomenalne, pune su cirkona, jako su lepe za 100 dinara. No comment cijene. Dalje, praktično neke stvari koje treba svako da ima u svojoj kući, a to je neki kamen, između kamena, sunđera i gipsa, tako nešto. Za skidanje kamenca, za skidanje onih teških masnoća sa šerpa, oko ručki i tako dalje. Ekstra stvarčica, gledala sam preporuke, odlična stvar. Dalje, ovo sam kupila zato što su svi preporučivali, ja ne znam koliko je to ok. Ja nosim 30 godina naočare. Ovo je kao neka vrsta sunđerčića koja je presvučena nekim satenskim platnom za brisanje naočara. To su neki kružni pokreti koji bi trebali ovako da se obave. Ja sam pokušavala par puta, ok, nije da nije, ali prosto smatram
Nisam sigurna koliko je ovo praktično, bojim se da ne ošteti staklo. Moje lično naočare imaju more nekih zaštitnih slojeva, zato nisam sigurna da li je za preporuku, vidjet ću u budućnosti koliko će mi služiti mene i mog sina. Dalje, jedna praktična stvar je to, primjer za dlake u nosu, koje ja ne mogu sad da otvorim, evo ga. To je minijaturni trimer koji je oštar kao mač. Uglavnom za muške dlake u nosu, ja s tim nemam problema. Isto, makazice koje su jako, jako oštre, imaju ove ovako zavijutke na kraju, vrlo su oštre, isto za tako sečenje dlaka u nosu, moramo seći još nešto. Fenomenalna stvar, ja sam oduševljena sa ovim proizvodom, znači to su čačkalice u vidu konca za zube. Odlično. Ima miris mente, ima, znači ovo je ovaj jednokratna naravno upotreba, čačkate zube, ako je nešto poveliko i podugačko, to jest duboko dole u vilici, ima i ovaj zakrivljeni deo koji može da se iskoristi kao čačkalica, fenomenalna stvar, ja sam to probala, ekstra stvar, to bi trebalo da ima svaka kuća. Umjesto čačkalica, umjesto konca, znači za zube, ovdje je dva u jedan sve. Odlična stvar su i hanzaplasti, 180 dinara, 100 komada, različitih veličina. Svi smo skloni razno raznim manjim većim povredama, hanzaplasti su uvek, ili flaster, ja više ne znam kako se to zove, uvek sam mešala hanzaplasti flastere, nema pojma šta. Dalje, odlična stvar, kao aromatik terapik jeste u stvari za aromatizovanje cipelarnika, tašni, raznoraznih stvari koji dugo stoje, a ne koristi se previše, može da se cepne i da se ostavi u ovom celofanu, može da se spusti u obuću, da se povadi, znači odlična stvar, praktično, možete i u regale da stavite, umjesto kao lavande, stavite ovo, odlična stvar, miriše fenomenalno na neki citruse, neki limun sa nekim dodacima, ne znam, to je odlična stvar. E, dalje, ovo sam kupila, nemam pojma, ni da li probam, da li ne probam, bila nešto smiješno jeftino. Ovo su neki flasteri koje sam kupila za, ako imate višak, na primjer, sala na rukama, na stomaku, na negde, butinama negde, zalepite na ta kritična mesta po jedan, u jedan nosite par sati, reguliše, trebalo bi da reguliše ishranu, da reguliše zapravo apetit. Tako sam bar čitala recenzije. Ljudi su neki zadovoljni, neki nisu, tako da to da ću da probam, ne znam. Eto tako. Sljedeće dvije stvari su zapravo haljine, koje mi se uopšte ne sviđaju, nisu za mene, za ćerku i za njenu drugaricu sam kupila. One su deca, njima to fenomenalno stoji, međutim, to su samo neke rese, ali one su ženske htjele da kupe na nekoj stranici, nije bitno uopšte koja stranica, materijal je najrastegljivi, mogu ja da uđem u ovaj materijal, inače veličina S i sasvim je fenomenalna za njihova mala mršava tela. 3.800. Ja sam platila 1.200 nepunih dinara po komadu, naravno, a sad vidim da su na još većem sniženju, da su ove haljine 800 dinara. Znači, realna vrijednost njihova je možda 500 dinara. Ali dobro, ja sam, ima još jedna, ja sam, znači, deci želju ispunila za produplo manje pare, nisam dala 37, dala sam nepunih 20 za 40, za njih dve, sad nepunih 20, tako da je to to, brzom brzim. Što se tiče garderobe i donjeg veša, naručila sam i ženski brus, mislim ženski, još imam muški. Ženski brus bez žica, ali ovaj brus se oblači kao prsluče, znači napred se zakopčava. I ja sam pogriješila, ja sam naručila XL,
Meni je to jako široko. Jako mi je široko. Korpice su manje više okej. Sad kvalitet neki, ne znam što da vam kažem. Jedino dobra stvar što nema žice i što je to, ono, nema žuljanja, nema probadanja. To, žene to razumeju i to znaju što čem ja pričam. Ne znam tačno koliko je koštalo. Prista nešto, ali imat ćete sve u opisima ovde dok ja pričam. Izlazit će vam te fotografije što sam ja screenshotovala za ovaj video, tako da ja sam veličinu pogrešila, smatrajući da nisu verne onim njihovim kineskim ili evropskim veličinama, pošto znamo da su Evropa i Amerika imamo slične veličine i to je okej, ali sam smatrala da mi neće biti taman, a ovo mi je opet baš široko, tako da mogla bih da ga zavežem pa da ga nosim. Eto. I da vidimo šta smo još kupili. Da, kupila sam ovu sekač za tablete. Ima opasnu oštricu ovdje koja me strašno podsjeća za zarezače. Stavite ovdje u sredinu tableticu, na polutku ili na četvrtinu preseče se. Fenomenalna, praktična stvar. Solidan kvalitet, rastežu se veran kvalitetu onim što mi su svidjeli dezeni. Ima četiri u kompletu. Znači, malo optimistično, nije jednobojno to. I praktična, vrlo praktična stvar je ovaj držač za resiver. Kada vam televizor visi na zidu, nemate kud sa resiverom, zakačite ovo za televizor i fenomenalna stvar. Stoji resiver, neka džidžamidža, može i džidžamidže da stoje, ne mora. I najskuplja stvar u ovoj poručbini, to jest ovo su dva paketa stigla za 2 dana. To je ova lampa, to jest to se stavi ovako kao oni paneli, LED paneli. Imaju sve ove dodatke što treba da ima jedna lampa, ja to nisam, treba da se namontira. Znači, ima ovaj adapter, sve moguće ove žičice koje treba da se povežu i ima naravno sve ovo za ove pipliće koji treba da se pokače. Ja se nadam da sam vam sve ispokazivala i vrlo sam zadovoljna. Stiglao je ne tako brzo kao prošli put, za nekih 20, 18 dana je stiglo sve. Bila sam razočarana u momentu, zato što je to kasno. Ja sam odmah prethodni put dobila za 9 dana, pa je to bilo jako brzo. Proizvodi su okej, okay. Ne mogu da kažem da je nešto došlo oštećeno, nije, sve je maksimalno super spakovano. Ja sam to zaobišla, nisam htjela da vam pričam o tome, samo sam htjela da vam pokažem da za jeftine pare ovo sve ukupno je koštalo negde oko 6.000, ali tu su dva paketa, to sam rekla. Znači, jedan paket je koštalo 4.200, a drugi paket 1.700. Znači, to je to. Znači, sve je u skladu, nije prošlo ono, svi paketi prođu carinjenje, da se razumemo, samo nema one carinske, njihovog carinskog procenta, znači nema carinskog naplaćivanja. Upakovano super, stiglo u tom nekom optimalnom roku kada su sve objasnili i napisali, sve je besplatna dostava. Šta da kažem još? Ima naravno milion stvari koje su potpuno nepotrebne, ali mi ljudi hoćemo da imamo svašta, da probamo svašta, da kupimo svašta i prosto trošimo novac na neke nebitne stvari, ali ove neke sitnice generalno u običnim prodajama, u običnim Kinezima ne možemo kupiti. Ili nekim drugim prodavnicama, naravno, ne kažem samo za Kineze, mislim, ova sve kineska roba, to se zna, ili već koreanska, nije ni bitno. Bitno je da su ispoštovani svi rokovi i da smo mi kupci u većini slučajeva zadovoljni, da nam je sve stiglo kako treba. Imate jedno veliko srce od mene, ja vas puno pozdravljam i vidimo se do nekog sljedećeg videa. Pozdrav!